Aplikacije, znači da pomoću telefona, bukvalno na licu mesta, ljudi mogu da ubacuju podatke u zajedničku bazu. Tu tokom monitoringa se vidi u kojim dupljama se gnezde ptice. To je jako važno da bi mogli da vidimo koje su ti faktori koji negativno ili pozitivno utiču na zaštitu modrovrane, i ne samo na modrovrane, nego na ostale zaštićene i strogo zaštićene vrste. Kuda se oni kreću, kakva im je disperzija. U suštini možemo da vidimo i kakva im je godina što se tiče gneždenja, da li je odgovarajući, da li je slaba, da li su se vraćali sa migracije, znači sve bitne informacije imamo u minuti sa sobom.